U Domu kulture Studentski grad je domaćin zimskoj mini verziji umetničkog događaja 9 koji će trajati 2 dana. Za to vreme održat će se i niz kulturno-umetničkih događaja, ulaz je na sve događaje besplatan, a šta sve možete da vidite ako odete tamo, to će nam reći Dea Đurđević. Dea. Dobro jutro, drago. Tebi dobro jutro svim gledalcima, tako mi se nalazimo u Domu kulture Studentski grad. Trenutno su u pripremi i ova izložba na kojoj smo mi sada, mi sedimo na skulpturi, eto tako da kažemo, mi sedimo na jednoj skulptura Viktora Kiša. Večeras počinje sve u 17 časova, zvanično je otvaranje u 20 časova i tu će biti u stvari Viktorova izložba koja se bazira na reality, ali nećemo više o tome da vam otkrivamo. Dođite večeras u 20 časova. Šta će se dogoditi u naredna 2 dana, reći na Marina ispred Doma kulture Studentski grad. Dobro jutro ili dobar dan, Marina. Dobar dan. Znamo šta se dešava danas, a sutra? Jeste, danas u Domu kulture Studentski grad počinje festival 9 od 17 časova, kako ste rekli. U 20 časova je zvanično otvaranje performansom Viktora Kiša. Ideja festivala 9 jeste da prikaže što više programa i umetnika u ovoj predstavljanju mini verziji festivala, koji se prvi put održao prošle godine u Ciglani, koji je okupio preko 500 umetnika i festival je posetilo 15.000 ljudi. Ono što će se dešavati u toku 3 dana jeste veoma bogat kulturni program. Počinjemo sa performansom Viktora Kiša u 20 časova. Biće puno koncerata, puno predstava, street art umetnika, izložbi. Pozivamo sve vaše gledaoce da dođu. Ulaz je slobodan. Dom kulture Studentski grad na Novom Beogradu. Nije daleko. Neka se vrate svi koji su zainteresovani da vide nešto malo drugačije što se dešava u Beogradu. Hvala, Marina. Sa nama je takođe jedan od umetnika, odnosno reper, hip-hoper, kako god. Kako ti u stvari želiš da te zovem? Dobro jutro, Zorane. Dobro jutro. Grupa Iskaz, je li tako? Jest. Reper, hip-hoper. Nas vole da zovu reperi s gitarama. To je onako neki epitet koji smo u poslednje vreme onako prisvojili i družimo se toga na kraju krajeva. Kad je vaš koncert? Mi ćemo 23. biti ovde, od 20 časova do negde ponoći smo zaduženi za taj muzički deo, ali nećemo mi, to onako deluje sad svadbarski, kad kažu 4 sata ono muzike, ali nije zapravo, nego će sa nama biti DJ Raid koji će nakon našeg performansa, da tako kažem, puštati muziku i potruditi se da napravimo onako jedan lep after party ovde. Dobro, i s kojim pesmom otvarate nastup? Znate, to vole na televiziji uvijek da pitaju. Da, pa mislim da će to biti pesma Sahrana morala. U duhu našeg vremena danas. Sviđa mi se. Hvala i slušamo te. Hvala vam. Eto, čuli ste 23. grupa Iskaz. Kreće se od Sahrana morala 23. večeras od 20 časova sa Viktorom Kišom se kreće. Ukoliko želite da znate tačan program, vidite na, naravno, sajt Doma kulture Studentski grad, pa možete da posetite sve što želite. Kao što vidite, napolju je sunčano, neće vam biti teško, dobro se obucite i vidimo se na izložbi, predstavama i performansima. Drago! Hvala, Dea. Kad zdrang